po prvi put ovde. Po prvi put dolazim u ovaj grad i moram da kažem da mi je stvarno lepo. Stvarno mi je lepo i ta raznolikost, različitost i to kako je zaista sve podređeno i manjinama. Ne znam da li ste primetili na čemu sedite. Sedite na LGBT stolicama. Bukvalno, ovde su stolice duginih boja, jebote. Znači, ko zna šta se na tim stolicama dešavalo dok vi niste bili tu. Ja sam sinoć sedeo tu, znam šta se tu dešavalo, prijatelju. Vidim da se ti najviše smeškaš i ovako vrpoljiš, dobro. Nema veze. To je loša vest za tvoju devojku, ali odlična vest za tvog urologa. Biće para. Šalim se, ne, stvarno. Hoću da kažem, krenuli smo iz Beograda i, kako da vam kažem, mi smo se dogovorili da se nađemo u 11 pre podne. I stvarno smo se tako dogovorili i stvarno smo se i našli na vreme, Marijana i ja, u 12:30. Marijana me je zvala u 15 do 12 i